ya. Hadi jabı jabı. Hadi yol benim. Jabı jabı. Ne može, brate, ponovo jedite, jebot. Pa ponovo jebote, ne može. Jedi kurac. Bocu. Voto, gledu popu. Ne možemo, idemo kući, ajde. Brate, žaba je, jebot. Žaba, žaba. Ja sam zmija, a ti si žaba, žaba. Bolje da bežiš. Ali žaba, žaba. Je, ja sam zmija, a ti si... Yeah. Yeah. A ti sada peš. Ajde. Neću, brate, ne. A ne, memori, mami ti kažem, ne. Pa napuni se. Pa napuni se. Jer ja sam zmija. Ja ću da peš. Jer ja sam zmija, a ti si žaba, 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 a ti, ja, a ti da peš. Ne uvijem tamo, ne upam ćemo naučati. Polomit ćeš plaučere, polomit ćeš u poslu. Ne, gdje, gdje, gdje? Zmija i jede žabu. Pitbull? Piton! Piton! Pitbull? Piton! Ti beži, a ti gađeš džaba džaba. Kako dala je? Možeš da pretiš, ali... Džaba džaba. Eto. Nemo stvari. Ljubu bre! YouTube! YouTube! A si ovo snimio? YouTube! Čak i sam, kaži. Jel imao sam ti opet krogi?